Dragi moji, ovo je jedno od onih mesta, kada pričamo o mesecu avgustu, koje je prepuno. Razlog kada je puno ovde i na kraju krajeva sa obe strane Kolubare jesu tešanske večeri, a po najviše nastup folklornih društava. Izlizano već govoriti o tome koliko je korona uticala apsolutno na sve, a posebno na kulturno-umetnička društva. Međutim, postoji oni koji nisu pauzirali u tom smislu i nisu se predali u ovom periodu u poslednjih godinu dana i negde su radili da bi održali svoje društvo, da bi negde plesači, igrači ili kako god bili u formi, bez obzira na nastalu situaciju. Ono što je jako važno jeste da su ljudi optimisti, da negde za ovu tekuću godinu imaju ozbiljne planove i da negde se trude da idu u korak s vremenom i da deca i čitavi zapravo ansambli budu aktivni. Mi smo zaista navikli da imamo svakodnevne probe, po 2-3 probe dnevno, uvek smo imali neku akciju, projekte, nastupe, ali kako da vam kažem, kad neko ima volje i želje, on jednostavno i u ovom periodu, naravno, bilo je onih situacija kada je sve bilo zabranjeno da se radi, ali sada kada su malo, da kažem, neke mere popustile, mi smo nastavili sa radom, tako da u stvari koristili smo svaki moment kada su oni popuštali mere, mi smo taj period koristili da radimo. Tako da za nas nije baš bila potpuno, da kažem, mrtva prethodna godina, nije ni ova, hvala Bogu na tome, ali i nadam se da to sve što radimo sada iza zatvorenih vrata ćemo uskoro i moći kada se situacija smiri da prezentujemo i na sceni za našu publiku. Kad pričamo o tome, kod vas je to specifično iz prostog razloga zato što vi zavisite od grupe, a u jednom momentu smo imali onaj trenutak gde ne sme da bude više, ne znam, od 3 osobe, 5 osoba, a vi ste ipak ansambl. Tačno, to je tačno. S tim što smo mi, recimo, kada su prvi put popustile mere, izašli u junu, julu mesecu na otvoreno, tako da smo radili sa grupama na otvorenom. Posle tada smo iskoristili taj period kada nam je Vladimir Spasović, koreograf, dolazio iz Kanade da uradimo nove neke koreografije koje su u planu da se prezentuju za Zaveštanje 2. Što se tiče drugih dela zatvorenog prostora, pakovali smo, delili smo grupe, s obzirom da nije bilo škole, da nije, da deca nisu imala tu, da kažem, dnevnu obavezu, da su na online nastavi, tako da je moglo da se uklapa, da bude po 5-10 grupama zavisnosti od situacije, tako da smo tako se dovijali, tako smo i radili. Da deca ne zaborave, da se i dalje, kažem, kad nekomu usadite tu ljubav prema folkloru, oni su tu i ne mogu oni da odu. Naravno da je pauza nešto što ni za koga nije dobro, ali jednostavno oni jedva čekaju nastavak rada, onda se mi na te načine dovijamo, tako da za sada smo, da kažem, i dalje okej. Kakav je plan i da li možemo uopšte, da li je sad na mestu pitati uopšte kakav je plan za ovo leto? Pa znajući samu sebe, da tako kažem, mislim da ako bude postojala bilo koja zemlja u kojoj se može otići, mi ćemo sigurno tamo otići na neki festival i na neku inostranu turneju napraviti ukoliko to, kažem, bude postojalo. Ima već nekih varijanti što se tiče recimo Poljske, Belorusije i tako dalje, ali ništa to još nije sigurno, jer svi ozbiljni festivali uglavnom godinu dana unapred prave plan, prave koga će da pozovu na taj festival, tako da mislim da od toga ni ove godine neće biti ništa, ali eto, ostaje da se nadamo bar nekih par dana, nekim možda vikend varijantama, da će biti na leto, na jesen, ali opet, kažem, vidjet ćemo i oko toga. Pored samih proba, ono što je jako lepo i što ćemo na kraju krajeva sada najaviti u narednim minutima, jeste i projekat koji je rađen, koji na najbolji mogući način prezentuje određeno društvo. Ići u korak sa vremenom je jako važna stvar, a oni su našli način kako. Proteklih par meseci radili smo na projektu iz naše perspektive, radili smo sa kolegama iz Pančevačkog Abraševića, pre par meseci bili su ovde naši gosti i jedan od njih, Luka Stojnov, je na fakultetu za dizajn, sa druge strane mene takođe interesuje multimedija, dizajn, produkcija i došli smo na zajedničku ideju da napravimo projekat koji će prikazati rad Abraševića, to je put od sale do scene. E sad, to je jako zanimljivo iz prostog razloga jer smo u takvom svetu da negde moramo da animiramo ljude i vi ste verovatno našli neki način da prikažete sve ono što vi radite, odnosno kroz te vaše filmove. Pa u današnje vreme vizualni efekt je i tekako važan. Negde smo Bojan Šargić, Nikola Šargić sa njihovom produkcijom FPS video pomogli su nam i uradili su vrhunski posao i to stvarno izgleda profesionalno i nadamo se da smo uspeli u tom. E sad, koliko je teško uopšte razviti, odnosno napraviti taj prikupiti materijal i to, evo, iz mog posla dobro izmontirati?
izuzetno je teško, pogotovo što smo mi amateri. Prvi put smo se oprobali u nekom takvom projektu, nismo do sada radili ni na čem takvom sličnom. Niste gubili vreme u suštini? Tako, nismo radili, dešavalo se danima, radimo po 10-12 sati, samo doručkujemo što se kaže za kompjuterom, ali na kraju se isplatio taj trud i rad. Sad, kako ti gledaš na čitavu ovu situaciju, jer negde i kod vas je isti slučaj kao i svuda, da nam je korona poremetila sve? Pa izuzetno je teško funkcionisati. Svi smo navikli da iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec imamo nastupe, probe, koncerte, turneje, takođe preko leta. To nam je izuzetno teško palo, pogotovo u prošle godine gde smo imali zakazanu turneju u Portugal. Tako da nadamo se da li će sledeći godin ili one tamo to biti realizovano.